Da, nastavljamo dalje sa emisijom za Beograd. Snežana Prokić, trener životnog razvoja. U narednim minutima čućemo neke motivacione poruke za sam početak 2016. godine i nadam se da ćete se tim porukama voditi ne samo u ovoj, nego i u svim narednim godinama koje nam slede. Dobar dan i dobrodošli u emisiju za Beograd. Dobar dan i bolje vas našla. Kako ste, Snežana? Odlično, hvala. Ovako kako je nova godina počela, jako dobro. Jako dobro. Šta je ono što biste našim gledalcima prvo onako rekli, napomenuli, obzirom na to da smo evo tek ušli u 2016. godinu, sa nekim optimizmom svakako, pretpostavljam da su mnogi onako tako dočekali ovu godinu, ali eto neki vaš savjet ovako na samom početku razgovora. Pa za početak treba da uživamo u onom životu kakav nam je dat u ovom trenutku Dobro. i da budemo zahvalni za to što imamo, za to što smo živi, što smo zdravi, što imamo krov nad glavom, što imamo šta da obučemo i da možemo da posvetimo vreme svoje prijateljima, poznanicima, rodbini, što možemo da uživamo u onome što volimo. Sigurna sam da postoji nešto što nas čini radosnim u životu. Da li je to neka hrana, da li je to neko piće, da li je izlazak sa prijateljima, da li je to neka lepa pročitana knjiga ili ples uz neku muziku koju volimo. Život čine male stvari. To su zagrljaji, to su poljupci, to su neke male stvari koje su besplatne, a u stvari mnogo čine da mi budemo drugačiji nego što jesmo ako smo tužni, ako smo nesrećni. I onda, kad god počnu nove godine, mi donesemo neke životne odluke, donesemo neke novogodišnje želje koje želimo da se ostvare, a u stvari, za početak, samo da budemo zahvalni za ono što već imamo. I onda iz te pozicije zahvalnosti možemo da krenemo dalje. Da, čini mi se da često zaboravljamo da treba da budemo zahvalni i da je zapravo kada opipamo puls, je li tako, Jeste. jedan od razloga da Samo se to. nasmejemo u tom trenutku. Čini mi se da nekako ljudi kada su srećni, kada im sve ide od ruke, zaboravljaju na te takve stvari, da je pre svega radost zato što smo živi, zato što eto, imamo ili porodicu zdravu ili zdrave prijatelje i tako dalje. Da li grešimo kada se negde ljudima poput vas obraćamo tek kada dođe problem, tek kada ne vidimo izlaz iz neke situacije? Čak ne mora ni ljudima poput mene. Dovoljno je prijatelju ili poznaniku ili rođaku obratiti se i reći: meni je teško. Šta Dobro. ti misliš, šta bih ja mogao da uradim? Nekad mi mislimo da samo mi sami možemo sebi da pomognemo i niko drugi ne može, ili se mnogo žalimo. A u stvari, oko nas postoje divna bića u vidu rođaka, u vidu prijatelja, poznanika, čak poslovnih prijatelja, koji mogu sa strane da nam kažu šta je ono što mi možemo u ovom trenutku za sebe da uradimo. Znači, samo treba potražiti pomoć. Da li treba obratiti se, znači, postoje i časopisi na kojima možemo da čitamo, na YouTube-u i razne motivacione videe, internet portali, online magazini, gde stvarno možemo da pročitamo neke lepe savete i da se potrudimo da ih sledimo. Ali je suština u tome da pored naših lepih želja koje imamo i koje postavimo sebi pred novu godinu i posle nove godine ih nekako zaboravimo, da se posvetimo tome. I suština je da čarobni štapići stvarno postoje i da mogu da se dese čuda preko noći i uspesi preko noći. Samo što mi u stvari ne vidimo koliko je truda i posvećenosti uloženih godina ili uloženih decenija truda iza toga nečega što mi vidimo preko noći. I znači da ne treba odustati ako nešto počnemo pa stanemo i Dobro. mislimo: aha, ne vredi. To je Treba, znak da to je treba da to. stane. Da, nego treba se dići i nastaviti ponovo. I opet se potruditi i opet se potruditi. I onda potražiti pomoć nekoga sa strane. Da li su to treneri, da li su to koučevi, što se popularno zove, ili samo najrođeniji mogu da nam pomognu. I samo ne treba odustati, već biti istrajan u onome što želimo. Jer ako imamo dovoljno jaku želju da nešto postignemo, ne mislim na to da recimo budemo NBA košarkaš, sa svojih 40 godina rešimo da se tome posvetimo, ali neke lepe životne želje koje, kad kažu: ali to je nemoguće, moguće Moguće. je, moguće je, sve je moguće ako dovoljno jako želimo i ako imamo dovoljno dobar plan i ako znamo šta nam je sve potrebno. Nekad to što nam je potrebno mogu da budu uložen novac. A nekad uopšte ne treba novac. Nekad je dovoljno samo posvetiti dovoljno vremena, biti dovoljno istrajan tokom dana, pitati neke ljude koji su tim putem već
pošli i koji su prošli i dobili neki veliki uspeh, pitati ih kako si ti to uspeo. I oni će da kažu, uglavnom ljudi koji su već uspeli vrlo rado dele uspešne priče sa drugim ljudima koji tek polaze putem uspeha. Samo treba biti istrajan. I ako padnemo, da se dignemo. I ako padnemo, da se dignemo opet. I koliko god puta da padnemo ili da odustanemo, da se svaki put podignemo i da nastavimo dalje. Koliko je autosugestija važna u čitavoj toj priči? Jako bitna. Dobro. Iz prostog razloga što autosugestija može da bude negativna, može da bude pozitivna. Ono što kaže crna magija. Da, negativna autosugestija. Ako ja kažem sebi, ja to ne mogu, ja to ne umem, kako to? Zar u ovakvom okruženju, a okruženje je divno, jer u ovakvim trenucima, u ovakvoj zemlji, toliko su divne mogućnosti koje možemo da ostvarimo. Znači, ako sebi negativno isprogramiramo, ništa nismo uradili. Čak sve negativnije i negativnije se dešava. Ali ako sebi kažemo, mogu i hoću, i šta ja to sve mogu da uradim, i ko sve može da mi pomogne, nisam sam u svemu ovome, nego postoji neko ko može da se potrudi zajedno sa mnom. Mi smo nekad posvećeni tome da nam je jako bitno šta će okolina da kaže. I s druge strane, mnogo ćemo radije da učinimo bližnjem nego samom sebi. U stilu, prvo ću da učinim drugome, pa ako za mene ostane mesto. Ali onda možemo taj trik da iskoristimo i da kažemo, ok, ja ću da pomognem tebi i potrudit ću se da ti istraješ na svom putu, a ti pomozi meni. Uzajemno znači. Jeste. To je negde onako i jako važno i čini mi se da mnoge, mnoge stvari o kojima vi govorite, da mnoge stvari zaboravljamo i da eto je potrebno zapravo da neko, opet ja kažem poput vas, dođe i vrati nas na pravi put. Ali šta je u trenucima kada ne možemo da iz sebe izbacimo neke negativne misli koje nas vode sve dalje i dalje, koje su totalno destruktivne po nas? Na koji način mogu da se negativne misli prekinu? Sad je pitanje samo hoćemo li da osvestimo zašto su one nastale. Dobro. Jer one postoje u nama. I ako ih mi trpamo pod tepih i kažemo, ma ja super, ja sam srećan, meni je super, nema veze što sam tužan, nema veze što sam nesrećan, što sam besan, što sam ljut. Ne, nije. Znači, osvestiti koji je uzrok tih negativnih misli. Dobro. I onda, ako je stvar u depresiji ili u nemoći ili odustajanju, pogledati malu decu koja ne odustaju nikad, koja se raduje u životu. Pogledati ljude koji jesu uspešni oko nas i onda reći ja ne mogu više sam, treba mi pomoć. Znači, u takvim trenucima jednostavno tražiti pomoć sa strane, s jedne strane, a s druge strane postoji jedan jako lep trik. Kad smo već osvestili koji je uzrok i želimo da se osjećamo bolje, postavimo sebi pitanje. Postoji li ikad i jedan trenutak kad sam ja bio radostan? I setite se tog trenutka. I onda kad se setite, pokušate u svom telu, u svojoj fiziologiji da evocirate tu uspomenu. Da vidite kako je to bilo kad ste bili radosni. I tog trenutka, bukvalno pošto je naš mozak jako dobar, on će da nas podsjeti na to. I tog trenutka ulazimo u stanje radosti. To ne znači da ćemo doveka biti radosni, ali je to trenutak kad se prekida onaj negativni tok. I kažemo, pa ja sam bio puno radostan u svom životu. Imam ja to u sebi. Mogu ja to. I onda se nastavi dalje. Moram da vas pitam, obzirom na to da se susrećete sa raznim ljudima, raznih i profesija i to, šta je ono što danas, ako možemo da napravimo neku generalnu sliku, ljude najviše muči? Da li je to posao, da li su to porodični, ljubavni problemi? Zbog čega se ljudi najviše javljaju? Ima dve velike stavke. Jedna je nezaposlenost. Dobro. Ja uvek ljudima koji su bez posla ili ostanu, znači dobiju otkaze, ja kažem, ajde da vidimo šta je ono što ti voliš da radiš. Postoji li nešto što te vuče da se posvetiš tome nečemu ili da u istoj struci tražimo zajedno posao. Ja ih spremam za intervjue gde oni stvarno mogu da dobiju posao, što je jako dobro. Ili da se posvete toj svojoj želji, tom svom snu i da ga ostvare. Da li to znači da će da prave kolače ili to znači da će postati fotografi? Ja apsolutno sve podržavam. Znači, samo neka slede svoje srce. To je jedna stvar. I druga stvar je usamljenost. Gde smo mi negde se posvetili društvenim mrežama, zatvorili smo se u kuću zato što nemamo dovoljno novca za izlaske, onako ako smo navikli u kafane, u kafići itd. A u stvari je pijenje kafe i upoznavanje novih ljudi besplatno iz jedne kuće, u drugu kuću, u treću kuću, a upoznavanjem međusobno
Ja imam dve prijateljice, vi imate dva prijatelja. Hajde da ih upoznamo. Možda se i nešto lepo desi. A ako ništa drugo, bar imamo više prijatelja sa kojima možemo da razmenjujemo lepe misli. Snežana, moram vas oko na samom kraju razgovora da pitam, i to obično pitam ljude koji se bave tim poslom kojim se bavite vi. Jeste li vi srećna žena? Ja jesam veoma srećna. Jeste, veoma srećna žena. To ne znači da nisam tužna, da nisam ljuta, da me ne mrzi, da vežbam, da ne treba da smršam 2-3 kilograma. Ali znam da radim stvari koje volim i da provodim vreme sa ljudima koje volim i da sam zahvalna za sve ono što mi je život dao. Mnogo velika iskušenja, mnogo velike borbe i nikad nije kraj. Samo znači ja sa radošću prihvatam sve ono što mi život donosi. A možemo li za kraj samo da kažemo našim gledalcima gde mogu da vas pronađu, i ne samo vas, nego i vaše drage kolege? Ovako, moj internet sajt se zove ljubiživot.rs. Udruženje koje sam osnovala sa svoje dve najbolje prijateljice se zove Posvećenost radosti života, i već od aprila, maja ćemo držati radionice, pa ćete preko Facebooka saznati. A tekst koji sam objavila povodom novogodišnjih odluka i kako zadržati i kako stvariti te svoje odluke se zove My Cup of Tea, jel tako? Jeste. Dobro, i onako da preporučimo svim onima koji eto sada ne znaju šta bi čitali, ne čita im se možda neka knjiga obimna, da svakako pročitaju, i tu će pronaći mnogo razloga za osmeh pre svega, jel tako? Jeste, jeste. Hvala vam, Snežana, mnogo što ste odvojili vreme za emisiju Za Beograd, i vidjet ćemo se svakako u 2016. godini. Potrebno je, ja mislim, ovim našim dragim gledalcima malo neko ko će ih stimulisati i izmamiti im osmeh na lice. Hvala vam još jednom. Hvala.